Miljane, daj mi Maderu. Ovaj, molim? A, to je Madera. Alo, Madera, daj mi Miljana. Šta zdravo? Šta zdravo? Kako te nije sramota? Zašto se ne javljaš? Miljane, si ti u Maderi? Uzmi salvet i piši. Da me posle kaže kako si zaboravio. Piši. Našao sam ti bek. Gde je igrao? Ja mislim da igra u Velikom Šiljegovcu i Globoderu. Pa pitaju ove iz Velike Plane i iz Markovca, oni ga znaju. Fenomenalno. Slušaj, s njim možeš da rešiš prvenstvo. Časna reč. Bek. Odličan vezni igrač, a može da igra i u navali. Jer ti nemaš ni odbranu, ni navalu, ni veznog igrača. Aha. E pa sad ne znam tačno, ja mislim da ima negde oko 42 godine. Matur. Što, treba da trči? Natrčao sam on dosta. Neka on smiruje igru. Da bome. E pa sad ne znam kad bi mogao da ga dovedem. Dobio je unuče prekiče. Pa kad se istrezni, ja ću da ga dovedem. Važi. E, Miljane, slušaj, našao sam u davaču za džaju. Aha. Kakva je? Pa, ovi pre mene kažu da nije loše. Aha. Da će da mu se svidi? Što, ako se meni svidi, zašto njemu da se ne svidi? Pa da, da rešimo to pitanje, pa nek počne čovjek jedan put igra lepo. Jeste. A, Miljane, slušaj, javi mi se. Molim te, ko Boga, javi se. Nemo, ja treba, dok ja ne drnem telefon, vi izgubite dva boda.